Na nedavno održanom svetskom prvenstvu u powerliftingu u Atini, David Šegrt osvojio je zlatnu medalju u disciplini bench press. Na tom takmičenju naša selekcija osvojila je ukupno 12 medalja. Koliko je takav rezultat bio očekivan, pitamo svetskog šampiona Davida Šegrta, koji je naš gost ovog jutra. Dobro jutro, dobro nam došli i na početku, naravno, čestitke na sjajnom rezultatu. Hvala lepo, hvala lepo. Evo, kako je bilo u Atini, sada ovako kada se osvrnete sa ovom malom vremenskom distancom, šta možete da kažete, koliko je to bio očekivani uspeh? Bio je izuzetno očekivani uspeh, jer smo okupili najbolje takmičare iz Srbije, svih delova Srbije i svih uzrasta. Tako da smo napravili verovatno najjaču reprezentaciju koju smo ikad imali do sad. Imali smo 8 zlatnih medalja i 4 srebrne, što je najbolji uspeh Srbije ikad. I ekipni plasman smo imali 5. mesto, tako da smo više nego zadovoljni. Koliko je potrebno da se dugo radi na tome, da postoji neki kontinuitet kako bismo imali takve rezultate? Sve zavisi od osobe do osobe. Evo, ja lično baš profesionalno se bavim ovim 3 godine. Znači, takmičim se 3 godine, treniram 8 godina, tako da treba baš dosta vremena. Jako je težak sport, spada u ekstremne sportove, tako da treba izdržati to. Ko voli, taj će i uspeti. Da, vaša disciplina bench press, da se vratimo na svetsko prvenstvo u Atini, iz vašeg ugla, kako je izgledalo vaše takmičenje i put do zlatne medalje? Pa sam put do zlatne medalje je bio jako težak. Evo, 3 godine se spremam bez pauze, možda mesec dana pauze godišnje, gde su samo lakši treninzi. Ranije, kad sam bio ovde ove godine, imao sam, jel, tri državna zlatna mesta. Tako da sada sam u septembru, 20. septembra, uzeo zlatnu medalju na Balkanskom prvenstvu, kvalifikovao sam za svetsko prvenstvo i sada i svetsko zlato. E sad, bilo je jako teško, ali nikad nisam imao bolje pripreme. Znači, prošao sam ove pripreme za svetsko prvenstvo bez jedne povrede i takvi su mi rezultati ispali. Koji je to rezultat onda u Atini? Koja kilaža, koliko se drži? Malo nam pojasnite kako to izgleda. Pa ja sam imao telesnu kilažu 98 kila, to je kategorija do 100 kila, od 90 do 100, i podigao sam 210 kila, što znači da je to više od dupla telesne kilaže, što je spada u baš internacionalni neki elitni nivo. I bit će još svetskih medalja. To onda rekord, čini mi se, kad ste letos bili da ste rekli 200 da ste... 200 kila je bilo tada i imao sam 105 kila, sad imam 98 i digao sam 210. Tako da bilo je nekog napretka. Koliko je teška upravo ta priprema? Kažete, 3 godine neprekidnog rada je bilo, ali baš spremanje za samo prvenstva. Bilo je prvo to balkansko, pa zatim ovo svetsko. Jak tempo, pretpostavljam? Jak tempo, znači prođe takmičenje, odmor, nedelju dana, spremanje 3 meseca, novo takmičenje. Ja tako sam 3 godine već zaređao, e sad vreme za jednu pauzu i sad planiram na sve veće i veće takmičenje, ta manja takmičenja ću polako izbaciti i želim ta ozbiljnija samo da guram. I onda sledeće godine svetsko prvenstvo kod nas, kako će tek to da bude dominacija kada smo ovako dobro prošli u Atini? Prošli smo jako dobro i želi ta VRPF organizacija iz Rusije. To je najjača organizacija na svetu da organizuje svetsko prvenstvo u Srbiji, najverovatnije u Beogradu ili Nišu. Ja verujem da će tu isto biti svetskih medalja za reprezentaciju našu celu i da ćemo uzeti baš dobar ekipni plasman opet. A čekaju me i neka druga takmičenja isto. Pored tog svetskog prvenstva imam u mojoj ovoj trenutnoj organizaciji, IPL organizaciji, imam svetsko prvenstvo u Vegasu. To je isto svetsko prvenstvo. Isto svetsko prvenstvo, ali malo prestižnije. To je, daj da kažemo, kao olimpijada godišnja za naš sport. To je Mister Olimpija powerlifting i to je baš jako cenjeno. Imamo li mi dobre prostore za pripremu za takva takmičenja? Imamo izuzetno. Jako kvalitetne takmičare imamo. Nažalost, nije velika zarada u ovakvom sportu, maltene i nema, osim ko se snađe u marketingu, ali svi koji se takmičimo u ovome radimo samo zato što volimo. I nemamo ništa od toga. Tako da, ko je spreman to da radi i bez zarade, taj je kvalitetan. Spreman je daleko da dogura. Prvak Vojvodine, višestruki prvak Srbije, svetski šampion. I kad sve to osvojite, za samo par godina treniranja, profesionalnog takmičenja, šta dalje? Ili imate neke neostvarene želje kada je powerlifting u pitanju i zacrtane ciljeve?
Pa definitivno. Kao sam rekao, sad ću odmoriti pola godine do godinu. Imam samo 25 godina i zadovoljan sam jako što sam sve uradio. Želim sad svetska prvenstva samo da guram, a polako i da se povučem iz sporta, jer kao što sam rekao, ekstreman je, ima i povreda i želim da pređem na to da treniram buduće generacije i da što više popularizujem sport u Srbiji. Baš mi je to jako velika želja. Pre nego što smo počeli ovaj razgovor ovako uživo, pričali smo o tome da su i mladi uključeni u ovaj sport. Gde je neka granica? Postoji ta dilema. Koliko su težine adekvatne za mlađi uzrast? Eto, kada je neko pravo vreme da se neko okuša u powerliftingu? Pa, znači, mogu da krenu već ljudi da se takmiče mladi od 15 godina. Sad smo na ovom svetskom prvenstvu imali Jovanu Milkov, koja je oborila svetski rekord u mrtvom dizanju u uzrastu od 15 do 18 godina. Tako da u ovakvom sportu ko planira da se takmiči, treba već od 15. godine da krene, jer to se do 20 neke godine jako razradi na stvarno neki svetski nivo. U sve to, ono što je izuzetno važno, jeste prilagoditi ishranu. Vi ste pre to balkansko takmičenje skinuli 12 kilograma. Koliko je teško i naporno vijeti kategorije? Pa to je meni malo zanimljivo da menjam kategorije, idem u nižu, veću, volim da budem prvak u dve kategorije, nekako zacementiram to što radim. Za balkansko i svetsko sam narastao 10 kila. Jako mi to neophodno bilo jer mi treba više snage. Tako da jeste ishrana jako bitno, naravno je to bitno i čista ishrana, mesa i svega, ali ponekad se jede baš sve, što više moguće, što daje energije i šećera. Koliko? Pa za svetsko prvenstvo sam unosio oko 4000-5000 kalorija. Tako da je to baš teško, pogotovo uveče, već sam se prejeo na silu, jedem, ali mora tako. Što se mora, mora. Hvala vam puno na izvenom vremenu. Puno sreće i u predstojećim takmičenjima. Verujemo da ćemo nastaviti ovaj lepi niz vaših uspeha i gostovanja u jutarnjem programu. Hvala lepo.